subota večer od 18 igrao protiv Železničara iz Čačka, ekipe koja je jako kompleksna i satkana od mladih, ali i od nekoliko iskusnih igrača, tako da nas očeka da ozbiljan meč. Mi se pripremamo posle prošlonedeljnog poraza, imamo tu dodatnu težinu da je Đorlić povređen i da neće igrati, tako da pokušavamo da to prevaziđemo. Znamo šta nas čeka, probat ćemo da odigramo najbolje što možemo i da na neki način uberemo neki aplauz od naše publike.